Nedjelja će izbjela revisa, tako? Marti, da, da, da. Zajedno smo mi na faksu bili. Završio Martin, nije. Mislim da Martin je ostao diplomski koji meni. Malo smo se odužili, i ja on i ja. E, kaj si usmjerio? Fitness od Markovića. Oboje da nisu. Zašto? Nema ga nikad. Šalje svoje te neke zamjenice. Dobar dan, guten tag. Šalje te neke svoje zamjenike. A ajde su zamjenici neki ono koji znaju, da, zamjenici da, da. Je stari od mene godinu, dva, dvije, ima manje znanja od mene. Da, već na gubitku ste. Tako da sam ono razočaran baš. Mislim, stvarno on je ono ko predavač odličan, ono, na prve dvije godine kad je OKT, baš sam ga volio slušati. Izbornije ga sam uzeo smirenje na kraju. Vidiš, da, ništa, on je samo onaj svoj motiv smjelio, on je diagnostički centar, a ovo me usput. Da, da. Da, i onda studenti u biti da. Preko vas se lomi. Ja sam znao da li rađe kondicijske pisa. Da, ko vodi to? To je Jukić vodi. Jukić je kao nositelj, ali većina posla je Luka Milanović. A Luka je jako dobar. Da, da, ovaj Luka, to je dobro. Da, Luka je jako dobar. Tako da sam požalio. Je li ima sad kakav na faksu ovaj seminar, kakav nešto vezano za tu fizičku pripremu ili tako nešto? Ovo je konferencija sad u drugom mjesecu, a sad ići se da kulturalna spektakla. E pa to bi ja došla, jesu to može doći ovako? Da, to sam ja. Kao vanjski. Da, da. To bi ti meni mogla daći ti ja svoj mail kad bude da mi pošalješ i to, može? Može, može, može. Svaka ova kao, svake godine ova kao godišnja konferencija ova fizička pripremljivska. Pa bude ono zanimljivo, pa ono, bude onako malo manje zanimljivo. Pa dobro, ja bi sebi možda ovo kaj me nešto da. Zanimljivo poslušao. Ja onaj, ne znam ako se zna kako se on zove. Nije, nije ono to učinu, da tako. Kako se on zove? On je biti Srbin, onaj što, ovaj, to ima neki svoj kao taj... Ona potiče da je kao da djeci treba ne treba napadne kuć nego razmišljati, kako se ne zove. Hoće on biti sada? Ne znam, on biti sada. I stvarno, stvarno je ovdje za prodavanje, ja sam rešelio. Imaj svoju knjigu, imam to u PDF-u, ako vam mogu vam može, to poslati može, da to pogledate. Super. Samo se ne mogu imena sjetiti sad. I onda samo... Čao kamčem? Samo se ne mogu sjetiti imena. Dobra, da, kad vidite ime, ova, samo upišite u YouTube, onak ste vidite njegova predavanja. Može, može. Znamo, ono nije dugo oduševio ko on. Super je to, da. Evo, treba se stalno educirati i pratiti, znaš. I
baš ono kako kreće, kako uči, kako potaknuti razmišljanje, da ne treba kao ono što je ono da će da jer onda da dođe do nečega, onda bolje. Pa mislim, to je inače životna filozofija bolja, više znaju cijeniti na prednji, nego kad se dobina gotovo. Ja vam kažem, kao dijete skače po krevetu, kao ludira se, dođe mama, nemoj, kao pašiš na njoj. Ne, pusti ga, kaže, da se tako razvijaju u mozgu. Da, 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 ja znam, to sam na YouTube-u, mislim da je neko već stavio za to predavanje. Da, da, samo što ja ne mogu imena sad sjeti, kako se zove. Ovo je refri, je li tako? Da.